Moj večerašnji gost je teolog Miloš Stojković. Dobro veče i dobro mi došlo. Pomaže Bog, dobro veče i bolje vas našao. Velika mi je čast da budem... Ja televiziju Informer zovem televizijom istine. Je li tako? Patriotskom televizijom, televizijom istine. Ovde možemo prosto jasno da pokažemo da volimo sve ljude, da poštujemo sve ljude, ali da ne damo na Srbiju i na svoju, da na ono što je naše i ono što je naš identitet i ono što nas čini kao Srbima svetosavcima. Je li tako? Tako je, da. A kad kažete što je istina, šta je istina? Da li će opozicija koja je tražila izbore, koji su raspisani za 2. juni, da izađu na te izbore ili će da bojkotuju? Šta mislite, šta je istina? Znate šta bih vam rekao. Dakle, opozicija je sve samo ne istina, ova opozicija. Kako to mislite? Pazite, oni su tražili izbore. Jesu. Oni su tražili izbore, dobili su izbore, bune se, tražili su beogradske izbore, dobili su beogradske izbore, sada ne žele da izađu, hoće da krše. Dakle, oni žele da prekrše zakone sobstvene zemlje, uredbe sobstvene zemlje koje jasno pokazuju kada se mogu održati izbori. Ali šta se iza toga krije? Dakle, ja kao teolog moram da govorim istinu. Znate da su oni i treći kolegijum raspustili, napustili, da nisu da idu učestvuju. Draga moja sestra u Hristu i dragi moji građani Srbije i gledalci koji gledate ovu emisiju, iza toga se krije njihova slabost i njihova prosto činjenica koja su svesni vrlo dobro da oni ne mogu putem izbora da dođu na vlast. Oni čekaju da ih srpski neprijatelji, oni koji su nas bombardovali, trovali osiromašenim uranijom, oni koji su nam ubijali malu Milicu Rakić, oni su, dakle, čekaju da ih ti ljudi dovedu na vlast. Oni nisu za ponosnu, svetosavsku, jaku, hrabru, razvijenu Srbiju. Oni su za Srbiju koja služi dušmanima, oni su za Srbiju koja saginje glavu, oni su za Srbiju koja je poharana i opljačkana. Ja ću vam dati samo jedan mali primer opštine Vladičin Han, gde su... ili opštine Paraći, na primjer, gde god su žuti vladali i nekoliko godina, ta opština je ostala na rubu propasti. Kako je izgledao Vladičin Han, kako je izgledao Leskovac, kako je izgledala Ćuprija, kako je izgledao Niš, kako su izgledali mnogi gradovi u Srbiji do pre 12 godina. Hajde da vas pitam ovako kao Srpkinju, kao građanku, kako oni vole da kažu, ove zemlje. Da li ste, mislim, ja sam preživao to na svojoj koži. Mi smo živeli u zemlji u kojoj nismo smeli da kažemo da smo Srbi i da smo ponosni na to što smo Srbi. Dok su vladali oni, dakle, žuta, ja kažem, izdajnička banda, to kao, ja njima lično, da se razumemo, njima lično, njihovim porodicama, ne želim ništa loše. Bog sudi svima, pa i njima. Ali sam dužan da govorim istinu. Da ono što rade, dakle, njihova dela su, njihovim delima se rugaju i Svetom Savi, i Svetom Vladiki Nikolaju, i Svetom Ocu Justinu Popoviću, i svemu onome što je srpsko. Pa nije, draga moja gospođa i dragi građani Srbije, nije Srbija zaslužila da je vode neke Marinike Tepić. Srbija je zaslužila da je vodi čovek koji zna šta je i žito, i kolač, i krsna slava, i šta je badnjak, i šta je Božić, pa šta Marinika je Vaskrs. Isto Marinika Tepić, ja se izvinjam, nisu što htjeli da sačekali. Nije zaslužila Srbija da je vodi neko ko se ruga žrtvama srpskim u Republici Srpskoj, za koga Republika Srpska nije najveća srpska pobeda krvlju i pravdom ostvarena, već, kako oni kažu, genocidna tvorevina. Nisam ja potpisao zahtev da se u Skupštini Republike Srbije izglasa rezolucija o genocidu u Srebrenici, iako ga nije bilo. Dakle, to je radila Marinika Tepić i njeni ti prijatelji, saborci, kako oni kažu,
iz te i takve opcije koja, moram da kažem, mrzi sve što je srpsko. Oni ne vole ništa što je srpsko. U prilog tome moram da vas prekinem da je list danas objavljen je tekst Snežane Čongradin i to s naslovom Genocid u zli vuče. Ona u svom tekstu piše kako genocid treba priznati, platiti odštetu i oterati političare koji su na vlasti. Genocid u Srebrenici koji ste pomenuli. Šta kažete vi na to? Genocida u Srebrenici nije bilo. Tako je. Dakle, ti ljudi, bilo je zločina pojedinačnih, to je prosto tako da kada se desi rat, ima zločina i sa jedne i sa druge strane. Ali ja ću vas podsjetiti na jednu stvar, vrlo važnu, koju ti i takvi ljudi koji pretenduju da dođu na vlast, ne dao Bog, znate, uvek nekako zaobiđu da kažu da Srbi nikada nisu, dakle, prvi nekoga napali. Srbi su se samo branili, branili su svoje ustavno pravo u to vreme da budu konstitutivni narod. Branili su svoje pravo na jezik, na pismo, na teritoriju, na zemlju. Znate, dakle, mi smo bili napadnuti i bili smo dužni da se branimo. Imamo pravo da se branimo. A oni koji sada pretenduju da dođu na vlast, koji ne žele, pazite, traže izbore pa ne žele. Zašto? Ponavljam, zato što se nadaju da će ih neki ambasadori, da će ih neke tamo strane, spoljašnje sile dovesti na vlast. E, prošlo je to vreme, znate. Nisu Srbi, kaže se, ako čoveka prevariš jednom, u redu je, možeš da prevariš. Ako ga prevariš i drugi ili treći put, znači da je nešto u njemu problem. Ja vas pitam, ima li u njima išta da je sveto? Napadaju Srbe, napadaju Srpsko, napadaju narod. Njima je sveto to gde će da letuju, gde će da zimuju, njima je cilj Evropska unija i NATO pakt zločinački po svaku nacionalnu cenu. Oni ne žele neutralnu Srbiju, oni žele poniženu Srbiju. Razumete, oni žele da nam vlade kreiraju ambasadori kao što je to bilo. Oni ne žele za njih, draga moja sestro, Vladimir Lazarević nije srpski junak i nije heroj. Za njih heroji sa Košara ne trebaju biti opevani u pesmi, ne trebaju, dakle, naši trgovi i ulice koji, zahvaljujući predsjedniku Vučiću i njegovim predlozima i njegovom timu i saborcima, danas imamo trgove heroja sa Košara. Jeste li vi ponosni na heroje sa Košara? Jesmo li mi ovde, svi u studiju i građani Srbije, ponosni na junake sa Košara? Vidite, zašto nije niko za njih znao i nismo mogli da pevamo i govorimo o njima do 2012. godine. Zato što su Srbijom vladali izdajnici koji su opustošili Srbiju i ono što je opustošeno, vratit će se. Ali duh, kako su ponižavali Srbiju, ja ću vas podsjetiti, lično sam bio prisutan na sahrani generala, slavnog generala srpskog Veljka Radenovića, onog generala kome je posvećena pesma Generale, nek je tvojoj majici hvala, što junaka rodila je da se srpstvu vrati slava. Dakle, kada je sahranjen general Veljko Radenović, umjesto da u sve počasti bude sahranjen, sahranjen je kao životinja. Ja sam to tako doživeo. Bez ikakvih počasti, bez prisustva bilo koga. A onda je Aleksandar Vučić predložio da vratimo poskumno čast tom srpskom slavnom junaku. Ako se setite, pa mi smo, ja sam sa Kosova i Metohije, pitam vas, ja sam proteran sa Kosova i Metohije, mogu li ja da budem izbeglica u mojoj zemlji, u Beogradu, Paraćinu, gde mi žive roditelji? Ne. Nas su žuti izdajnici, i ja to iz srca, iz duše kažem, nazivali izbeglicama. Nisu znali ni da nas pravim imenom nazovu, a kamoli da nam pomognu. Znate, prema tome ne dao Bog da se oni vrate. Ali šta sam želeo da vam kažem? Nisu Srbi glupi. Svi oni koji su 5. oktobra lupali u šerpe. Ja sada razgovaram sa prijateljima mojim, čiji su roditelji nekada 2000-te protestovali. Dakle, svi oni koji su lupali u šerpe i gađali jajima
parlament i tražili da dođu dosovska izdajnička banda na vlast, znate, oni su prvi ostali bez posla. Radnici cementare u Paraćinu, radnici Beobanke, sećate se, svi oni sindikati koji su se pridruživali takozvanom mirnom protestu i mirnim protestima širom Srbije, oni su, ti ljudi su ostali bez posla, a pojavili su se Janjuševići, Kolesari, Dinkići, razumete, koji su pljačkali Srbiju besomučno, bez njih, zato što je nisu voleli, zato što su Srbiju doživeli kao plen, a ne kao svetinju. A ja mogu da vam kažem da sam, ne siguran, nego da se i na delima vidi da je predsednik Vučić i njegovi saborci i saradnici isključivo doživljavaju kao svetinju. Ja nisam političar, ja ovde ne govorim ni kao član Srpske napredne stranke, ni kao član bilo koje stranke, govorim kao predsednik Svepravoslavnog nacionalnog saveta, čovek koji je organizovao na desetine i stotine humanitarnih akcija namenjenim srpskom narodu i vrlo dobro se sećam da pre 10 i 12 godina nismo mogli da zapevamo Veseli se srpski rode zbog slobode, a danas svako dete od 3-4 godine u Srbiji to zna. Danas znamo ko smo, danas znamo šta smo, danas znamo na šta smo ponosni i to, evo, malo i emotivno kao dete proterano sa Kosova, reagujem i to moramo da branimo. I to nam neće nikada uzeti i oteti i ja sam uveren da više neće biti nekog 5. oktobra. U tome je njima problem. Oni se nadaju nekoj revoluciji, nekom 5. oktobru, nekoj ponovnoj pljački Srbije. Razumete? Kažu, košta autoput. Pa čekajte, ako košta, što se vozite autoputom? Što ne idete nekim selima? Što ga koristite? Zašto dolazite u Beograd na vodi, braćo i sestre, ako vam smeta? Zašto šopingujete tamo? Pa gde idu te pare? Idu otadžbini Srbiji. Zašto ti ljudi koji kritikuju Beograd na vodi, na primer, dolaze u taj isti Beograd na vodi? Ako, vidite koliko su licemerni, koliko su dvolični i trolični, ali to više u Srbiji neće proći. Mi ne želimo Srbiju Pavla Grbovića, razumete, mi ne želimo Srbiju Marinike Tepić, ima i za poštovanje svako je, ovo je demokratska država, imaju oni koji to žele, ali na sreću nikada neće biti, po mom dubokom uverenju, većina, ali su dužni, ako poštuju Ustav i zakon ove države, oni su dužni da prosto budu jedinstveni, bar po nekim nacionalnim pitanjima, razumete? Pazite, zašto, evo, na primjer, u parlamentu pozivaju ih na razgovor, ne žele da razgovaraju. Tražili su izbore, dobili izbore, sad ne valjaju izbori, znate. Neko može, pričao sam to sa bivšim... Mislite, mislite će zaista ta neka polovina koja kaže idemo na izbori izaći uopšte na izbori ili će zaista da organizuje jedan masovni protest, bojkot po vašem mišljenju? Vidite ovako... Obzirom da je to za 2. juni zakazan, premijerka i danas naglasila da nema govora o raspravi oko 2. juna. Ja želim da verujem da će se oni dozvati pameti ili da će ih možda ovi njihovi mentori sa strane prosto posavetovati, jer oni neće ništa raditi dok se ne posavetuju s ambasadorima. To je, te oni su produžene ruke ambasada, srpski izdajnici, moramo to da kažemo. Razumete? Dakle, oni će se konsultovati sa ambasadama i što veći pritisci budu bili na Srbiju i oko Republike Srpske i oko Kosova i Metohije. Dakle, oni će po nekom tom, tako će se vladati, doneti odluku. Po meni trebalo bi, pozivam ih, da je bolje da izađu, da dobiju ono što su želeli, dakle, da izađu na izbore, pa da bude jedna utakmica, jedna korektna utakmica. Ne možete... Jadni su, znate, ne može neko da ukrade skoro milion glasova više je dobila parlamentarna lista koju je predvodio predsednik Vučić. Možete da... Po njima je u Srbiji, izvinjavam se, moram da vas prekinem, od kako je Vučić na vlasti, medijski mrak. Pa bih želela da prokomentarišemo kada čitate naslove poput
Duško Vujošević je napisao Dragan Đilas je vlasnik N1 OMS. Danas, jedan od naslova, Vučić je Hitler. Novine Nova, Vučić je uličar. Nedeljnik Radar, na vlasti je kriminalni kartel. Nedeljnik NIN uperio pušku na Vučića. Nedeljnik Vreme udario na Vučićevog brata. Novi magazin i Nedeljnik, intervju sa Đilasom. Portal Krik uhodi Vučićevog sina. Portal Birno udario na Vučićevog brata. Mogu samo da vas prekinem. Kako vama ti naslovi zvuče kao građanin ove zemlje, obzirom da se stalno pozivaju na medijski mrak? Vidite koliko ste medija sada naveli. Da. Dakle, preko desetak medija ste sada naveli, ako se ne varam. Tako je. Ja ću vas podsjetiti da do 2012. godine, dakle, ja sam tada bio student, opoziciono nastrojen, dakle, patriotski nastrojen, nismo im, osim Pravde, vi niste imali ni jedan dnevni list koji je, a kamoli da ne pričamo o kablovskoj televiziji, gospodin Zoran Bašanović je samo imao televiziju i to je bio jedini prozor u svet patriotske i svetosavske Srbije. Dakle, jedna novina i jedna televizija koja se gledala u ataru, dakle, u Beogradu. I oni sada govore o medijskom mraku. Da imaju, i pazite, ne zaboravimo to, građani Srbije, i majke, i omladino, N1 ne plaća ni dinara poreza državi Srbije. Ni N1, ni Nova S, ni svi ti oni zajedno. A za vreme vladavine njihovih mentora, dakle, Đilasa sa preko 600 miliona i, da ne pričam, drugih izdajnika, razumete, koji su srpske generale u džakovima odnosili, dakle, terali u Hag, prodavali i izdavali, prodali srpskog predsjednika Slobodana Miloševića, kakav god da je bio, za nekoliko miliona dolara, to su oni radili, ne mi. Dakle, za njihovo vreme imali ste jednu televiziju, i to na nivou Beograda samo, i jednu novinu Pravda. I oni govore o medijskom mraku, sramota. Pritom, evo, ja sam svedok da ste ih ovde na Informeru, sa Informer televizije, više puta zvali da dođu, da su ih na mnogim televizijama koje oni nazivaju režimske, takozvano, dakle, da su pozivani da dolaze, ali nisu želeli da dođu. To pokazuje da su oni licemerni. Evo, ja sam glavni odgovorni urednik Atos Media Grupe. Imamo 6 portala. Dakle, ubismo se, svaki dan ih pozivamo. Svakih dan ih pozivamo da daju izjavu. Da li daju? Da li je neko dao? Niko. Nikada. Dakle, niko nikada. Oni ne žele da, kada ih pitate, oni ne žele da istinito odgovaraju. Već tendenciozno, dakle, oni su isključivo nastupaju na onim televizijama čija je misija da napadaju svoju državu. Svoju otadžbinu, kažu, nije Vučić država. U redu, Vučić je predsjednik svih građana. Da, nije Vučić država. Tako je, ali moraš da poštuješ instituciju predsjednika Republike. Ja sam upoznao i moj lični prijatelj je bivši grčki premijer Aleksis Cipras. Moj prijatelj porodični. Nikada niste mogli njega da čujete, on privatno dođe u Srbiju i sada. Nikada niste mogli njega da čujete da u svojoj dakle, da svoju otadžbinu, da svog sadašnjeg premijera, iako su ljuta opozicija u Grčkoj, da govori loše o njemu u Srbiji. To je kodeks, to je poštovanje države. Zamislite da jedna Biljana Stojković, ljudi, pa mi slavimo krsne slave, volimo i sve druge, žena koja je portiklice one postavljala na spomenik patrijarhu Pavlu na kojima je pisalo sve smo mi za abortus, sve smo mi za feminizam. Dakle, profesorka univerziteta je bruka i sramota. Da ona odlazi u ovaj Evropski parlament i što jeste čuli šta govori? Eto, ja sam samo htela da pojačam, to su njene reči, da pojačam prikaz o tome koliko je moja zemlja loša, nedemokratska, nikakva. Pa ti si Srpkinja. Kakva si ti to? Kakav je to domaćin?
ili član porodice. Zamislite u jednoj porodici gde živi otac, majka, brat, sestra, da se odlazi i da se govori protiv te porodice. Da li tu ima domaćina? Da li, kakvi su to ljudi, ti koji to govore? Dakle, oni ne vole svoju otadžbinu. Ako imamo nešto, mi, oni žele da im stranci, time pokazuju da žele da im stranci budu putevoditelji, a ne da im putevoditelj bude sveta Srbija, ona Srbija za koju su se borili Sveti knez Lazar, Sveti vladika Nikolaj, poštojući i voleći sve druge. Evo, danas slavimo muslimanski praznik, dakle, obeležavamo i neke, da čestitamo svim vernicima muslimanske veroispovesti. Dakle, volimo sve, tako je. Ali svi ovde imamo podjednako je Srbija i moja koliko je i njihova, ali zna se, dakle, šta moramo da poštujemo i cenimo. Moramo da kažemo, Srbi smo i ponosimo se time. Ponosni smo i na braću, na sve one koji poštuju Ustav i zakone države Srbije. Pa vi do 2012. godine, braćo i sestre, nije srpska policija smela da uđe u Bujanovac, bre, u Končulj. Vi ste imali predsednika opštine Bujanovac i predsednika skupštine opštine Bujanovac koji su imali vizit karte, ja sam to lično video, razumete, sa amblemima UČK. Pa predsednik skupštine Bujanovca je bio terorista, pripadnik UČK koji je ubio Srbe na Kosovu i Metohiji u mom kraju. Ćutali su žuti. I samo se pitam, gde je tada bio Miloš Jovanović, takozvani patriota, da govori o tome? Nego su gde su bili Slobodan Samardžić, Miloš Jovanović, Vojislav Mihajlović, da dignu glas kada je general Vladimir Lazarević, general Sreten Lukić, kada su general Pavković i mnogi drugi u Đakovima, bolesni iz bolnica, su odvođeni u Hag. I sada žele takvi da se vrate na vlast. E pa vidite, većinska Srbija je svetosavska Srbija i naša obaveza, ne prema meni samo, mi imamo obavezu prema herojima sa Košara. Nemamo puno vremena. Da takve ljude nikada više, da takvim ljudima nikada više ne dozvolimo da vladaju Srbiju. Moram da vas prekinem. Privukli smo se kraju. Samo bih voljela da vas pitam, obzirom da je zaista vlada raskol u Đilasovoj opoziciji, da li mislite da će se deo njih opametiti ili neće? Ja ih pozivam da se opamete i opet hoću da verujem da među njima ima malo ljudskosti, malo ljubavi prema otadžbini, malo ljubavi prema demokratiji na koju se isti oni pozivaju. Dakle, verujem da će deo njih ipak da izađe na izbore. Ako se to ne desi, svetosavska Srbija će pokazati ipak da poštuje zakone Republike Srbije, da datume koje zakon određuje poštujemo i pokazat ćemo im da je svetosavski Beograd koji voli i poštuje sve druge mnogo jači od izdajničke, ponizne i poharane Srbije za koju su oni zaslužni. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju. Biće prilike da o tome pričamo i u narednim danima. Naravno. Bilo je ovo sve. Za kraj da pogledamo još jednom. Idemo na osmi. Hvala vam danas. I živela Srbija. Živela Srbija.